nešto priča, odakle se čuje? Da. Teto Milena, hoćeš da kažeš nešto? A odakle se čuje? Pa odakle se čuješ? Odakle se čuje? Dođi kod nas posle. Znaš gde? Znaš i gde? Gde? Tamo. Ma nije, tamo je. A ona je napolju. Ići ćemo posle kod nje, važi? Kamion. Kako čudo. Bojan Stanimirović, odnosno Prokuvaj na Instagram profilu. Hvala. Imamo danas mali dodatak, jer kao i sva deca, kada ne mogu, nema ko da ih čuva, onda dođu sa roditeljima na posao. To tako ide, tako. A to je neko posao ovo, pa što da se radi, da. Zdravo, Jan. Čeka, Bojan, i ovo? Baci pet? Tako. Hoće da mu pomogneš danas? Apsolutno. Može? Ajde, da vidimo šta nam... O, Bojan uvek sve radi super i sve radi perfektno, tako da jedno čekam šta ćemo danas da vidimo. Danas ću te možda poštediti da neko vaš ništa. Da, ne moguće. Tako da malo pripomogneš, eto, s nekim savjetom i šta god već... Mi možemo danas samo da odmognemo u ovoj varijanti. Evo, ja sam sad već krenuo da sjeckam praziluk. Dakle, onako sitnije, a ovdje ću sada u tiganju da naspem malo ulja, da se... Stavim. Hoćeš? E, hvala ti. Da, da, slobodno. Izvoli, hoćeš i da staviš. To je to. Bravo, bravo. Hvala. E, dodat ću jednu kocku maslaca. Uvijek stavimo, jel tako, ulje prije toga da nam ne bi puter izgorio. Aha, šta se tu dešava? I onda ćemo... lagano da dinstamo ovaj praziluk unutra. Stavio si dva praziluka, ali tako? Pa, ovo je jedan malo veći, ali možem dva manja. Ali zavisi opet od posude. Ti znaš da ja onako sam slab sa pisanjem recepta. Znam, ti to sve odokativno, da. Gram ovo, gram onog. Dakle, treba onako da bude poprilično u tiganju. Evo sad ćeš vidjeti koliko će ovdje bude. Dakle, da pokrije dno i da se lagano dinsta. Šta je dobro kod praziluka? Bravo, bravo. Hoćeš još da mi pomogneš? Ajde, molim te još, slobodno. Hvala ti. Molim te, kada se budemo slikali, da te tagujem na Instagramu, da dobiješ pratioce. Još, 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 još. E, moj Bojane, kod njih je TikTok, od nas nije više kod druga generacija. TikTok, nismo. Ja bih samo zamolio te malo da stavimo soli. Soli? Da, da. Okej. Aha, pa je ono okej. Hoćeš ti da stavljaš sol? Da. Ovo gore vrti, ovo vrti gore ovako. Slobodno. Na drugu stranu ovako. Eto. Još. Tako. Teško ide. Ne meni. Ajde, tebi, ajde. Bravo, bravo. Bravo. Ko kaže da ja ne znam sve, ja znam odlično. Tako je, bravo, tako je. E, bravo, hvala ti puno. Dobro. Moj pomoćnik. Evo, ako ćemo sada malo da promiješamo. Da se luk onako samo malo... omekša. Omekša. I poslije toga ćemo da dodamo onako jednu kašiku... brašna. Brašna? Dakle, praktično ćemo, evo ovako da pojasnim. Samo je brašna. E, bravo, izvoli. Praktično ćemo, ćeš sve? Sve. Masno. E, moj Bojane, šta ti Bog da danas? To je improvizacija. Praktično ćemo napraviti bešamel. Ne, ne, super je to, dovoljno je. Dobro. Pravit ćemo praktično bešamel ovdje sa prazilukom. A, bešamel sa prazilukom. Da ja idem, a, da ja idem. Pa se zna da moj malo praktično bešamel. Slobodno, slobodno, promišljaj. Mora nešto da nauči već. Bravo, bravo, bravo. Kad talenat od malih nogu, bravo. E, dobro. Dakle, pravimo praktično bešamel. Šta je uvijek važno kad pravite bešamel? Brašno kad se stavi na masnoću, mora da se lijepo malo ispeče, da dobije malo onu žućkastu boju. Ne smije da nam izgori. Tu uvijek budemo pored tiganja, da budemo oprezni, da nam ne zagori, ali da dobijemo pravu onako lijepu žućkastu boju. Jer kad nije tako, ako poranimo sa mlijekom, onda bude onako brašnasto ukus, jel tako? To je suština zašto se u stvari, iako je nezgodnije zbog onih grumuljica, ali prvo stavljam na masnoću. Tako je, na masnoću brašno. Dobro. E, i super je ovako kada se malo i zalijepi za dno. Sve to sasvim to je sve u redu. Jer ćemo ga deglazirati. O, kakav kulinarski izraz. Deglaziramo sa mlijekom. Da. Prošli put salamura, sada deglaziranje. Salamura, deglazira. Jel možemo sada da deglaziramo tiganj? Jan? To je to. Eto. Dakle, deglaziranje... deglaziranje je tehnika, dakle, kada želimo da pokupimo ukuse sa dna tiganja ili šerpe, koji su još uvijek dole zapečeni i vrući, sipamo neku tečnost. Mi ćemo sad sipati ovaj put mlijeko i da vratimo te ukuse nazad u jelo. Unutra. Tako da ovo što je zapečeno, mi ćemo da sipanjem mlijeka, ako ćeš mi pomoći, može? Ti ćeš da promješaš. Ajde, može, može, može. Sve koliko mlijeka, sve. Sve.
Koliko ima ukupno prilike? E, ovdje ima pola litra. Pola litra, okej. Okay. Pola litra, tako sam nasao. E, sad ćemo to lijepo da pomiješamo. Ono će da se zgusne kako brašno, jel tako, bude silazilo sad na tiganje i praktično će praviti gust sos. Bešamel, u stvari sa prazrukom. Super ti ideja, Bojan. Super ideja. I vidjet ćeš, e sad, ovdje sam pored sebe pripremio grašak. Jel kuvan već ili? Ovo je zamrznuti. Ali može i svježi, apsolutno je sve jedno. Da mi pomogneš, može? Slobno ti. Sve. Evo, ma da, sve. Ovaj, ne možete pogriješiti ako stavite manje, ako stavite više. Ako imate još neki zelenu namirnicu, neki brokoli, nešto, uvijek je dobro došlo da se ubaci unutra, da bude onako baš fino zelenkasto. E sad, to se lagano, tako krčka. E sad, imamo ovdje tijesto. Evo ih. Aha, sad bi ovo. Samo nemoj da nam potvrne kašika. Okay, dobro. Šta ćemo da radimo sada? Šta ćemo da radimo sada? Pazi ovo, ja, molim te. Gledaj sad. Ja ovako presječem. Ej, zato moraju biti one mekše lazanje, jer one tvrde ne mogu tako lako da se preseku, jel tako? Da, hvala na napomeni. Ako su one tvrde, morate malo ubaciti u vrelu vodu da omekšaju, kao recimo sad što su ove. Da. I onda ovo možemo bukvalno ovako neformalno da pocijepamo i... Guramo unutra. Možemo da napravimo. Da, možemo ovako napravimo jedan, vidi ovo. Rolatić. Desi. Samo stavimo polako tamo unutra. Isto tako i za ove ostale. Tako. Dakle, što neformalnije, to bolje. Znači, malo izgužavamo, malo jedno ovako, onako. Kada onako sipamo u tanjir, pa onda izađe ovaka duža, kraća. Pocijepaj malo jedan. Slobodno može da pocijepaš, tako je. E, tako, to, i stavljamo to, unutra. I stavimo otprilike onoliko koliko mislimo da nam je lijepo da ima unutra. Znači, nema onog slaganja i sve, ne, super. Nećemo da se maltretiramo sa slaganjem. E, ovako ćemo, napravimo. I samo je bitno, tako, vidiš. Da, samo je bitno malo unutra. Zavučemo. Slobodno, izgužaj neku. Slobodno je tako. Ovaj, tako. Ovi staviš. Dva, ovako. Tako. Staviš unutra, tako je. Neće tebi niko govoriti kako ćeš ti da zagušiš. Ajde, slobodno promiješaj. Preuzeo je konje. Daću ti ja šifru od mog naloga i tamo da radiš. Vodi ti od mog slavljena. Stavit ćemo još. Možemo još, Jan? Može. Ajde još, malo logično, kako nećemo moći. Evo ga, samo je pocijepaj. E, a da, ali inače, stvarno, ovo jelo se tako brzo sprema. Dakle, ove lazanje treba im bukvalno 5 minuta da se skuvaju. Isto tako i ovaj sos bešamel koji smo stavili. Sad, ovaj ću da stavim ovako, tako, a ovaj ću da izgužba. Može. Dakle, stavimo u rernu na 200 stepeni nakon ovoga neki sir koji imamo. Ja sam i samo ako prebaciš u pleh, ništa nema slaganja, nikakvog ništa. Ja neću da prebacujem pleh. Ne? Koristim tigan koji može da ide direktno u rernu. Ovo je metalna ručka i to je to. Tako i gledajte kada mijenjate, kada ovo pravite, da bude nešto što ili eventualno neka šerpica, plića koja ima metalne drške, da može urediti. Samo za pečeš. Tako je, za pečeš. Bravo. E sad, ja ću ovdje dodam, ja znam da ti baš nisi ljubite nekih jakih sireva, ali evo dodat ćemo malo i gorgonzole. Sve dakle nije kozi, meni je u redu. Nije kozi, znam. Sve okej. Ali sjećaš se moje možda drugo, treće gostovanje si jela gorgonzol, odnosno ovaj kozi. Jesam, zbog tebe i nikad pre ni posle. Ču da pomirišeš? Ne. Znam. Smrde. Smrde. Zade smrde. Na mamu je što da ti kažem. Zade smrde. Ali vidjet ćeš kako će biti odlično. A koliko od nas u kući mnogo voli da jede takav sir? Mama. Jeli? Ko jede to stalno? Tata voli. Pa on stalno je, još da to smrdi kad se jede sir. Kako ga je odmah skontala. Da, daj, mama. Ajde. Tako. Oh. Ajde. Ovako si smrkao. Prvi put je sad ovako miješao. Ovako. Jel miriše? Ne. Dakle, hoću da kažem, ovo jelo trpi sve moguće improvizacije. Dakle, može bilo koji sir. Dakle, evo sad nećemo ovaj sljedeći put, drugi ćemo praviti. Može kačkavalj, može neki parmezan. Što god već vidimo, može kombinacija sireva. Ono što imamo malo, ostalo nam je ovoga kriška. To stavimo. Stavimo sve unutra i pravac posle u rernu, nekih samo 20 minuta se lijepo otopi, da pusti onu masnoću, da bude onako masno, sve kako treba i onda i ruča. I to je to zelene lazanje. Ručak, obrok. Super, pa da, toliko savršeno. Jednostavno, bravo. E, ovaj, dok se, ja bih sad to da stavimo da, već. Da stavimo u rernu? U rernu. Jan, mora i da ide u rernu sad, ljubavi. Jel bi mogli? Može? Jel dozvoljavaš, izvini? Paš. Mislim, on je najviše radio, ne? Najviše radio, nema šta. Ja sam bio pomoćnik. Ajde, stavljam u rernu. Ajde. Pazi se. Oho. O, kako je kad se zapeče, Bojane. Nema greške. Pazite se, vruće. Wow.
Dakle, onaj bešamel i ono sve stvari se to zgusnulo i sad je to... Sve to sada prelijepo. Ovo je jako vruće, tako da sam ostavio krpu. Inače, opet savjet, kada stavite tiganj u rernu, kada ga izvadite sa, naravno, uvijek nečim kao što je krpa, što vas štiti ruku, ostavite to na tiganju. Ja sam se dva puta ozbiljno opekao, tako da... Sam naučio, ne pada ti na pamet. Naučio sam lekciju malo na teži način. E, sad nam treba... Šta ti treba? Tri tanjira. Tri tanjira, evo tu su ispod. Ne, ja gledam da li će šef da odluči. Evo ga, jedan, izvoli, može ovako. I evo recimo ova dva, može. Da budu onako lijepi. Jel tebi odgovara, koji ti želiš? Ovaj. Dobro, ti ćeš ovaj. Koji ćemo, mami? Taj nam ne treba, ljubavi. Ovaj tu nam ne treba onda. Daj ćemo da vratimo. Tu dole vrati, tako. E, dobro. Ajde, onda sada možemo da sipamo. Uh-huh. E, gospodine, izvolite, sad ćemo lagano. Pazi sad. Pogledaj sad. I ja, tu ti ne treba u stvari ni... Čekaj, čekaj, pazi da čeka, samo... Bojan stavi ovo tu. Jesi vidjela koma tijesta, kako lijepo? Svega. Fantastično, Bojan, ovaj sir što se razlači i sve to zajedno, njam. Šefe, ti si spremao ovaj sir, šta da ti kažem? Nešto da gledaju televiziji, svi hvale, sve fantastično. Djeca su najiskrenija, realno. Djeca znaju, tako da tu nema greške. Ja ću da naspem ovo, ovako, sve lijepo. Njam. Of. Nek ide život. Nek ide život, nema veze. Dobro. Dva. Ovo ćemo da malo sredimo, šefovski, onako, opa. Dobro. I dok stavljaš ti sad i ovdje, idemo mi da vidimo kakav ima, čeka Bojan, Instagram profil. E, hvala ti što ćeš da dođi pokažeš. Ovdje, da pokažemo, prokuvaj, ukucate na Instagramu, opa, i onda dobijete ovdje svašta. Wow, koliko jela, koliko svega. I da, ovaj food board smo pravili kod tebe isto, zanimljivo. Kako je to jako. Dobra fora bila. Da, jako je zanimljivo. Jeste. Da, jako je i to sam posle kad su mi dolazili goste napravila, da znaš. Tako dobra ideja. Dobro, ljudi reaguju na to i sjajno, sjajno izgleda. Da. Evo ga kiselo grožđe, evo ga kiselo grožđe. Ej, kiselo grožđe! To smo spremali ovdje isto. To smo spremali, čekaj, Bojan. Začekaj, nemoj mi reći da ga imaš kod sebe. Molim te, pa vidi. Evo ga. Ti si čuvala tu tegu. Pa nego, to smo... Ja ne vjerujem. Aj, reci. Savršeno. Ostavit ćemo ga u emisiji. Da. Pa je moguće. Pa da, a super izgleda i dekorativno. I super je kao povrće, kao dodatak uz jelo. Savršeno. Da, da. Jel se sviđa to, Jana? Mi se to sve ovaj čika pravi ovdje. Ja sam iznenađen da si to sačula tu. Hvala puno. Pa ti si naš Bojane odavno već. Da, da, znam, znam. Evo ga, ja samo da naspem i ovaj dio. Godinama se družimo i svašta si nas učio. Pa da, dosta godina već. Znaš što mi sad nije jasno? Sve to! Koje ljubavi? Sve ima to. Sve to ima čika Bojan, da. Da, sve čika. Prokuvaj Instagram profil. Hvala ti još jednom. E, a nije mi samo jasno svemu ovome smokve. A to je drugi recept, da? A to je drugi recept, da? To sam ti smislio nešto drugačije. Ali pazi sad, da će Jan da pomogne. Jan da pomogne, dođe da treba potrebe pomoći. Ovako ćemo samo ovdje da stavimo, ovo ćemo kasnije da ručkamo. Može, može. Ovo ćemo staviti ovdje da nam bude. Čemu služe smokve? Dakle, ja kad god kod kuće imamo ove smokve, one se nešto razlače po frižideru. Istina. Nikad nekako ne stoji i uvijek je neka mješavina sa lješnikom. Mora se ima negdje pa kao možda se zeznem pa neku pojedem. I uvijek tako stoji. Ili ono kad dođu praznici pa da, verski, onda sve to kao staviš malo na sto i to ti je to. I to je to, ali rijetko kad se jede. I nego ja dođem na ideju šta bi ja mogao sa njima da napravim. I pazi, ja ću sad da pomirim ovdje. Dakle, ja sam ovdje stavio smokve, natopio ih u vodi. Dakle, suve smokve u vodu? U vodu. Možete u toplu vodu da obrzate, možete preko noći u hladnu, da se one onako lijepo opuste i onako porastu na bubre. I sad ću da ih malo zakuvam, prokuvam, bolje prokuvaj Bojane. Da, malo ću da ih prokuvam, prokuvam i to u soku od naranđe. Možete i da kupite sok, kao što sam ja bio lijen, nisam cijedio, ali sam kupio, ali možete i da vi cijedite baš sok od naranđe. Sa sve onako pulpo možete da ostavite i da naspete u ovu čepicu. Sok od pomoranđe u to? Tako je, tako. I da kuvate. Dobro. A šta nam sad praviš u stvari? Ja sad pravim džem.
Džem od smokvi, da, da, koji će biti onako fine teksture. Imamo tu hljeb, isti ćemo jednu krišku namazati i vidjet ćeš kako je neobično fantastičan. Dakle, onako slatkoća tih smokvi, naranđa, još moramo da kažemo, kad kupujete smokve, kupujete one samo suve, ne kandirane, dakle, koje nemaju šećera osim svog, plus naranđu koju iscijedite, praktično mi ne dodajemo nikakav šećer, ne dodajemo ništa, pravimo fantastičan namaz koji će nam biti sjajan. I preći se pojesti tako da je god, što ti kažeš da uzmemo i da jedemo smokva. Prije, dakle, tad stavite u sebi lijepo u teglicu ili kako od vam odgovara i bude savršen. Ja ću sada da malo ovdje promiješam. Kasnije će mi Jan pomoći da ovo sve izblendiramo. Da, moram da kažem, jedino što vam je neophodno jeste neki štapni mikser ili neki blender ili neka sjeckalica. Što da god to sve izmiksa. Tako je, tako da ne morate da se mučite onako sa, baš onda bude malo teško i sve. Ja mogu da među vremenu da probam, ali moram da čekam kraj. Može da probaš, kako da ne, molim te. Hvala. E, bravo. Hoćeš i da probaš ono tamo prvo što je napravio, čika Bojan? Ne. Njega ne zanima zbog sira. Sve dok sira je bilo super. Posle sira je džaba. Nije čika Bojan pravio. Jan je pravio. Jan je pravio, tako. Jan je pravio, čini mi se. Hoćeš odneseš tamo onda nekoj teti da proba ili čiki u publici? Hajde. Vidi, njemu se ide hleb. Tamo da podneseš nekome može? Da proba neko tamo. Hoćeš? Smrdi mi. Toliko ti smrdi, ne možeš i da nosiš. Da. Baš se dobar recept našao. Baš ste dobar recept. Izvini, moj. Ajde se pravi. Krenulo je super. Grašak voli, sve voli. Sve do sira je bilo u redu. Šta da radimo? Kakav promašaj. Sljedeći put ima samo pravim nešto slatko. Palačinke. Mogu palačinke? Tako ćemo praviti palačinke slatko. Znači kad sam ja jednom pravila Bojanove palačinke, ja napravila, on uzao čips i jedu. Preko jesam ti pravila palačinke. A meni moj stomak kaže što hoće da jede. Zna, pa vidim, zna sve, tako da, sjajno. Ali ja se radujem. Ma ne, vidjet ću, fantastično. Eto, i za ljude koji ne jedu meso, super priča, super... Ej, Marina, ovo je za tebe. Ti si čekala, ona čeka, ona ovako gleda sve vreme. Marina, gleda, pun tiganj, tako da nema greške. Čekaj. Jeste, Marina, to baš voli. Ej, zove Marinu da dođe, Jan. Zove Marinu. Dođe mi, Marina. Kaži joj, smrdi taj sir, nemoj da jedeš. Smrdi taj sir. Marina voli mnogo. Ajde, Marina, molim te, samo aprovuj, reci, odlično je, fantastično. Neko da kaže... Bar malo da dobijem neku pozitivnu ocjenu. Marina voli onoliko koliko ti ljubavi ne voliš. Može, Marina? Hvala, hvala. Mnogo, mnogo lepo. I kremasto, i ovaj grašak, divno je. Meni je ovo stvarno dobro. Hvala. Jan, jel čuješ? Tako je dobro. Znam da hoćeš. Ovo mi je sam znala da je za tebe. Odlično. Pritom i meni je. Meni ne smeta, meni samo kozi smetalo. Ovo mi je... Hoćeš ovako? Ko je dugme? Ovo dugme. Ovo je super. Ovako. Samo vi pravite, mi ćemo da jedemo. Da, mislim, nas dvojica smo baš tim, jel' tako? Da. Drži dalje. Ja mislim da će ti da budeš moj, u stvari ja ću da budem tvoj asistent, može? Njemu je super zanimljivo ovo, da. Eto. Eto je to. Ja se izvinjavam Toncu još jednom, zbog buke, ali evo, dakle, pogledaj sad, molim te. Je li to dobro miriše, Jan? Evo ovdje. Ne. Pa kako ne i to? Šta da? Pa to baš lepo miriše, to smokve. Ali pogledaj teksturu. Pa pravi džem. Pravi džem. Dakle, a šta je super? Što mu naranđa daje... Naranđa mu daje kiselinu, kiselost, smokve, slatkoću. Baš je dobra kombinacija. I malo dodamo opet na kraju lješnika i to je to. Nema greške. I lješnik nezaobilazni kod Bojana. Nezaobilazni uvijek. Evo ga, sad ću ovdje. Samo se vidi lijepo. Zamolit ću tebe, Nataša, da isječeš jednu krišku hljeba. Evo, Nataša, samo da pojede ovo. Nataša, i to baš sviđa. Bar me vi izvucite, bar recite. O, odlično. E, kako je. Pritom, da nije osjetio mir i samo sira, jeo bi on ovo kao lud, jer ono grašak inače stvarno volim. Na sličan način ga pravim. Da sečemo. On će i suđe da opere tako rade pravi profesionalci. Bravo.
E, može hljeb. Ja ću ovdje staviti malo i da dekorišem sa strane ove suve smokve. I kako možete da iskoristite? Super ideja. Fantastično. A znam da svi imaju frižideru. Bar onako jedno ovo pakovanje suvi smokvi. Da, jeste. Dakle, ovako ćemo. Mm. Malo dekoraciju. Molim te, da staviš samo ovako ovo. Možeš li? Šta? Recimo, staviš ovako ovdje gdje ti misliš da trebaš da ukrasiš ovo ovdje posudicu. Može. Ma bravo. Dajte mu aplauz. Dajte mu aplauz. Kako se osjećaš kad dobiješ aplauz? Super. Ajko, Milan. Vidim ja vama dvojici dobri. Mm. Ajde da namažemo. Treba nam jedna kaškica. Kašičica stiže. Hoći ti evo i tebi, Bojane. Evo i tebi. Evo i meni. Pa mislim da evo ga šef sve zna. Namaži ti. Češ da namažiš? Evo. Svaku pečenicu neka maže, može. Evo, Bojanu jedno tebi, jedno meni, može. Ajde. Evo tebi, Ljubav, ovo ti tebi. Uuu, vidi. Neću ja. Nećeš ti? Neću. Dakle, bez zezanja. Uš, što lepo miriše. Živi li? Ti možeš sa sulim. Bravo, Bojana, svaka ti čast. Evo, ovako bi ga jela. Nešto bi ja samo napravila možda. To je to. Potopila bi maslac, pa bi ovo preko. Samo sam čekao da kažem. Sa ovim džemom fantastično idu i sirevi. Dakle, sada kad im stavim sir, jeste. Bilo bi baš pa to tek. Jel, osjetiš kako naranđa? Osjetiš ukus pozadi i naranđe kad sedi? Ali zato mi se sviđa. Žin. Da. Zato što si pomiješao sa pomoranđom i onda se nekako... Lakše se jede. Smoku to što jednu pojedem i zdravo. Da, a ovako stvarno može kao džemić. Može da stoji u frižideru neko vreme? Apsolutno, može da stoji. Pa ja, pa mislim čak, pa više od 2-3 nedelje kod mene staje u frižideru bez problema da se pokvari. Bez problema, apsolutno. Iako nema nikakvih konzervansa. Da, nema ništa. Evo, Jan će sigurno da ovo čuva i da jede svakog dana sve. I jedno i drugo. Vidio sam u redu. Ali vidi, Jan, baci jednom 5, bili smo dobar tandem, tako da... On voli sve da pravi, samo ne voli ništa da jedem, da pravi još kaču. Vidi, pokloni se tamo ispred. Ajde, stavim. Ovako kažem. Možemo zajedno, ajde. Ajde, ti Bojan, idite. Ajde, idemo zajedno. Ajmo zajedno. Ajde, dođe se pokloni. Ajde, sestri. Nećeš. Ajde, Marija, nećeš. Dođi. Ajde, ti si glavni. Nećeš. Tako, i da rukicu, da ti pokažem nešto. O, nema šta. Još jednom. Sad moj nekaj, ja to prijatelj.